Samo da stignem na bus. Stanite, sad čekajte mene, trčim. Jao, pa gde ta Britney? Zakasnit ćemo u školu. Tu sam. Jao, jesi u redu? Da, vozaču. Drago mi je da vas vidim. Pošto si zakasnila, stojaćeš. Može li malo sporije? Šminkam usne. O ne, sad izgledam kao Joker. Ne spavam. Ups, zdravo. Maš sa puta, zgazit ću te. Zaustavite bus. Zar ne vidite da baka prelazi put? Zdravo, vozaču. Možemo li sa vama ići? Školski bus je samo za đake. Uvek pratim unuka u školu. Šta pričaš? Dobro, bako. Prođite, molim vas. Bako, tu sam. Jesi li zauzeo baki mesto? Bravo, dragi. Ali tu sam ja sedela. Postalo tesno. Pa šta da se radi? Eto, jedi dušo. Jao, kako se trese ovaj bus. Moram da popričam sa vozačem. To nije u redu. Joj, dalje će bus voziti baka. Prijatno. Hoćeš uraditi nešto dobro, uradi sam. Devojke, gledajte. To je čovek pauk. Zdravo, devojke. Kome je ovdje potrebna moja pomoć? Wow, kakav lepotan. Nevjerovatno. Jao, vreme da idemo u školu. Ćao. Čekajte, ići ću sa vama. O ne, paučina se pocepala i bus je otišao. Kako da dođem do škole? Treba razmisliti. Hajde, misli. Evo, sljedeći bus. Ćao, ja sam čovek pauk. Mogu li da uđem? Ovaj bus je samo za decu. Nikakvih superheroja, rekao sam ne. Stanite. Dobro, onda ću ući kroz prozor. Ne znači ne. Jel me ti zavitlavaš? Marš odavde. Onda ću ići na krovu. Da. Nećeš pobeći od mene. Kija! Jao, smučilo mi se ovom busu. Nije mi dobro. O, ne. Sad ću povratiti. Ja isto. Devojke, u pomoć. Nije mi dobro. Ni meni. Vozaču, zaustavite bus. Sad ćemo povratiti. O da, i ja isto. Neka neko otvori prozor, hitno. La. Ne. Jao, ne prepoznajem ovaj deo grada. Ko je to? Zdravo, vozaču. Stvar i ja moramo da idemo na čas. Stvar? Reci čao. Dobro, Wednesday. Samo me nemoj više tako plašiti. Za malo te nisam pregazio. To i ja vas za malo nisam pregazila. Gde ćemo da sednemo, Stvar? Baš smešno. Je li to sve za šta si sposoban? Hoćeš možda da plešeš sa mojom lutkom vudu, je li? Jao, šta se dešava sa mojim rukama? U pomoć! Ne kontrolišem sebe. Joj, o ne! Izvinjavam se. Nisam kriv. O ne!
Hej, pusti me! Kakav užas! To je baš smešno. Zdravo svima, moji pratilci, sa vama je Britney i danas ću vam pokazati naš školski bus. Ovo je naš vozač, a tu su neki dugmići. I naravno, volan. Pogledajte, juj! Ne diraj, zauzmi svoje mesto. Konačno, tišina i mir. Šta se tamo dešava? Žurka! Neka plešu svi! Žurka? Ja opet nisam pozvan. O da, kako je zabavno! Ludujemo svi! O da! Šta je bilo? A ko onda upravlja busom ako ste vi sa nama? Počivaj u miru, druže. To je bio moj 10. bus. Na naše saučešće. O, bus, stanite! Pa dobro. Kako zanimljivo. Koliko još da čekam? Moramo da krenemo. Čekajte, zašto smo stali usred šume? Da li imate neki problem? Pa kako da ti kažem? Nestalo nam je goriva, to je katastrofa. Ne bojte se, znam šta da radim. Ozbiljno? Da bi napravili gorivo, moramo pomešati nekoliko sastojaka. Ovako. Odlično, gotovo. Ne verujem da će to uspjeti, ali vredi probati. Oho! Wow! Ne mogu da verujem. Držite se dobro. Oho! Pa mi smo u svemiru. Oduvek sam sanjala o tome. Wow! Kako je lepo ovdje. Kako smo stigli ovdje? Ne razumem. Šta se dešava? Oho! Niko mi neće verovati. O ne! Pretvorili smo se u meteorit. Vraćamo se na zemlju. Ojoj, valjda sam u redu. Jess, to si ti uradila. Aha, jel vam se dopalo? Pogledaj šta sam našao. Jel ti se sviđa? Aha, veoma. Već si pokazivao to. Jao. Ma, videla sam već to. Znam šta će ti se sigurno svideti. Wow, cool, je li to pravi pokeball? Da, vidi. O ne. Pika, pika, ćao svima. Pikachu, bolje da se vratiš nazad dok te vozač nije video. Pika, pika, nema šanse. Ovdje je baš zabavno. Drago mi da se upoznamo. Hej, nemoj da mi smetaš. Jel tako? Sad ćete vidjeti moju moć. U pomoć! O ne, šta sam uradio? Tako vam je bolje? Izvinjavam se, sad ću sve popraviti. Uj, kakav smrad. Nemamo čime da dišemo, u pomoć. Drugari, šta vam je? Nisam se kupala samo 2 dana, pa šta sad? Znači je to odakle dolazi smrad? Vi ste baš čudni danas. Ja ne osjećam ništa. Svež vazduh. Gušim se. U pomoć. U pomoć. Jao, treba nešto učiniti.
Mandy, mislim da je vreme da siđeš. Pa zapravo ne, ali dobro. U pomoć! Autobus je izmakao kontroli. Eto šta će se desiti ako ja sednem u bus? Ma gluposti, ne boj se, Jess. Biće zabavno, svidet će ti se. Mamice, sad ćemo se razbiti. Moram se vezati da preživim u udesu. Da, tako je bolje. Šta ako se prevrnemo? Ne, jedno kaiša nije dovoljno. Treba mi još kaciga. Jastuci. Da, ovako imam šansu da preživim. Stigli smo. Dobro smo prošli. Hej, drugari, sad čekajte mene. Ne mogu da se odvežem. Zdravo svima, kako ste? Jel mi se čini ili ona ima frižider umjesto ranca? Jao, nešto sam ogladnila. Moram pojesti nešto. Dobro, što sam sve ponela sa sobom? Maltesers. I Snickers, i Fanta. Da, prelepo. Ali nije mi dovoljno. Opa, vidim lizalicu. Da, to mi treba. Šećerna vuna. Izvini, Sean. Vrati mi moje kokice. Njam, njam, prelepo. Kakav je to miris? Opa, vozač jede sendvič. Hoću ja. Nadam se da neće biti protiv. Što? Hej, vrati mi sendvič. Odmah. To mi je mama spremila. Ja, ova deca. Danas nisam mogla ustati sa kreveta, ali ipak sam morala ići u školu, tako da sam odlučila da odspavam u putu. Pa dobro. Jao, kako lep san. Stigli smo, izlazite. Da, časovi su završeni. Jedva čekam da stignem kući. Ćao svima, odličan dan. Idem da spavam. Daj da ti popravim kafu. Bako, ne dirajte me. Završila sam da crtam, pogledajte. Hoću žele sa ukusom kole. Hoćete moći da ga napravite? Hajde, počnite. Treba mi kola. Otvorit ću je i popiti, jer mi treba samo flaša. Da, tako je. Obožavam kolu. Ups. Nemoj. Izvinite, ne mogu da držim to u sebi. Ups, malo sam preterao. Dešava se. Dakle, sipat ću u flašu bombone njorc. Super. Ostalo je dodati kukuruzni sirup. Baš je lep. Super. To je to. Flaša mi više ne treba. Maj, pazi. Odvratno. Ups, izvinite. Sada moram staviti poklopac i sve dobro promešati. Tako je. Mislim da je dovoljno. A sada stavim flašu. Hej, rekao sam stavim flašu. Ne, zalepio sam se. Ajoj, hajde. Kidaj se. Pao sam. Ne brinite, sve u redu. Otkinuo sam flašu. Konačno. Sad je stavljam u činiju sa ledom i čekam. Jao, taj žele izgleda čudno. A ja ću napraviti žele od meda. Jao, nema više meda. Tačno. Idem u šumu po led. Tamo su moje drage pčelice. Kakav kostim. Zdravo, pčelice. Hoćete mi dati malo meda? Tišina, smirite se. Uzet ću samo malo. Da,
kako je lep. Odlično. Toliko će mi biti dovoljno. Ćao, ćao. Eto, stigla sam. Pogledajte, donela sam med. O ne, koliko pčela! Sad ću skinuti lopaticom malo meda u flašu. O, kako slatko. A med je tako lep. Ne razumem, ko tako galami? Nema nikog. O, jao, donela sam toliko pčela, nisam primetila. Dobro, uzmite sve med, ne treba mi više. Sad je sve u redu. Izvinjavam se, dakle, napunila sam flašu medom, zatvorit ću je i staviti u frižider. Ostalo je malo sačekati. Jao, sada ne sumnjam da ću ja pobediti. Ja ću uzeti kolu i napraviti žele pravo od nje. Sipat ću kolu u tiganj, a zatim dodati žele bombone sa ukusom kole, a posle ću sipati malo zlata. To će biti ne samo ukusno, već i jako lepo. Da, tako je. Sada treba sve dobro promešati, a zatim sipati sve u praznu flašu od kole. O, da. Kako lep žele mi je ispao. Oduševljena sam. Dakle, flaša je puna. Završila sam. To je super. Ne, Mike, to je užasno. Da, užasno. Užasno super. A sada treba to zalediti. Uradit ću to uz pomoć tečnog azota. Da, brzo će zalediti kolu. O, Mike, vidi kako čudo. Ne mogu da verujem. O, za malo da zaboravim na svoje žele. Eto, sve je spremno. Može se probati. Odlično. Prvo ću probati ovo. Izgleda baš lepo. Wow, super, kako slatko. Svidjelo mi se. Šta ovdje? Wow, izgleda zanimljivo. Ne mogu da verujem. To je zlato. O, da, i ukus je super. Oduševljena sam. Pa ostalo je treće jelo. Wow, unutra su bombone njorc. Obožavam ih. Sad ću probati. Wow, neverovatno. Baš mi se sviđa. Mike, ti si najbolji. Pobedio si. Što, ozbiljno? Cool. Pogledaj, šefa. Bako, ne smetajte mi. A sad mi se jedu palačinke, jel može? Hajde, spremite mi najlepše palačinke na svetu. O, pa to je lako. Sad ću sipati na tiganj malo šarenog testa. Želim da napravim palačinke u obliku meda. Da, to će biti baš slatko. Odlično mi ide. Kako slatko. Bako, ne dirajte. Došla mi ideja. Sad ću napraviti najlepšu palačinku. Emily i ja imamo kuće koje se zove Chloe. Tako da ću napraviti palačinku u obliku naše Chloe. To će biti jako lepo. Prvo treba nacrtati konturu, a zatim obojiti sve. Da, naranđasta boja najviše odgovara. Wow, odlično mi ide. Emily će biti oduševljena, siguran sam. Dodat ću malo roze boje i to je to. Ostalo je samo sve prevrnuti. Wow, divno. Bako, a gdje je nestala baka? Treba uzeti malo povrće iz moje bašte. Malo šargarepe. Aha, tako je. Odlično. Stigla sam, jeste me izgubili? Išla sam u baštu. Pogledajte, donela sam sveže povrće. Narendat ću povrće. Zatim dodati brašno. I jaja. Tako je. I naravno treba sveže mlijeko. Baš je zdravo. Ostalo je sve promešati i moje testo je spremno. Mogu ga sipati na tiganj. Imat ću zdrave palačinke. Da, ostalo je samo sve prevrnuti. Jel osjećaš miris? Da, odvratno. Stavljam sve na tanjir i ukrašavam jogurtom. O, da, i obavezno treba dodati
zelenilo. Kako vam se sviđa? Jo, jadna Emily. Dakle, vreme je da serviram svoje male palačinke. Stavit ću ih u činiju. Zatim ću dodati malo džema od jagoda. O da, baš je lep. Sipat ću ga u uši i to je to. Ja sam majstor. I ja. Emily, prijatno. Wow, sve palačinke su tako lepe. Želim da probam prvo ovo. Fuj, ne volim zelenilo. Šta? Ili to povrće? Fuj, odvratno. Neću to da jedem. Wow, a ove palačinke izgledaju jako slatko. Baš mi se sviđaju. I ukus je super. Zadovoljna sam. Wow, pa to je naša kuća Chloja. Nevjerovatno. Da, ovo je najlepša palačinka. Oduševljena sam. Da, opet sam pobedio. Hvala, sestro. Ovog puta mi se jede burger. Jel može? Može. Fuj, šta je to? Mleveno meso. Odvratno. Neću da ga diram. Ali moram. Eto, pljeskavica je spremna. Ostalo je ispržiti. A sad mi treba lopatica. Bako, a vidi kako mogu. Ovo nisam planirao. Jo, moja pljeskavica je uništena. Znate, neću opet da pipam ovo mleveno meso. Imam drugu ideju. Napravit ću slatki burger. Da. Prvo ću namazati nutelu na lepinje. Tako je. To će biti jako ukusno. A sad mi treba punjenje. Uzet ću marshmallow. A ja ću ugrejati svoje lepinjice. Tako je. Bako, sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte. Bravo, bravo. Ne zanima me. A sad ću napraviti pljeskavicu. Odlično. Ispržit ću je. Nešto sam se umorila. Ne smijem da spavam. Aha, prevrćem pljeskavicu. Jau, šta je to? Zar ne vidiš? Hoću da ispečem svoj marshmallow. Tako će biti lepši. Da, dodat ću još želetrake i to je to. Moj burger je spreman. Šefe, jeste vidjeli? Jao, kako je dobro što Emily ima profesionalnog šefa koji će nahraniti. Ja sam već napravila pljeskavice, a sad ću ispržiti slaninu. Odlično, vreme je da sastavim burger. Prvo kečap, a zatim salata, pljeskavica, sir, povrće i naravno slanina. Ponovit ću to još nekoliko puta. Da, to će biti baš veliki burger. Mala će biti oduševljena, ne sumnjam. Jau, kako velika porcija. Maj, šta ti je? Jau, tačno, vreme je da sastavim svoj burger. Stavljam salatu, pljeskavicu, luk i obavezno slani krastavci. Obožavam ih. Zatim paradajz, sen i kečap. Eto, baka je završila. Jao, šef ima veći burger, ali moj je ukusniji. Jao, Mike, šta radiš? Bako, ne brini, sve je pod kontrolom. Hoću da istopim bombone, to je to. Emily, možeš probati. Da, prijatno, draga. Wow, kako veliki burger. Sad ću ga probati. Jao, ne stavi mi usta. Ali ukus je divan. Baš mi se svidalo. Idemo dalje. A šta je ovdje? Jao, sve je ispalo. To nije dobro. Šta je to? Ne mogu da verujem, to je slatki burger. Neverovatno. Sviđa mi se ova ideja. Marshmallow, žele bombone, nutella. Nije loše, ali htjela sam nešto slano. Dakle, pobedio je šef. Hvala, Emily, baš mi je drago. Dakle, želim da mi ovaj put napravite hamburger. Veliki i ukusni. Hamburger, nema problema. Mjau, nikad nisam spremao hamburgere, ali ću dati sve od sebe. Prvo ću dodati salatu, a posle toga dodat ću ribu.
Dobro je što svojim oštrim kandžama lako mogu otvoriti konzervu. Mjau. U mom hamburgeru riba će zameniti pljeskavicu. Ribu najviše volim. Šta će ti nož? Ne brini, neću ti ništa. Samo hoću da isečem paradajz i sir. Bez njih hamburger neće biti hamburger. Joj, kako miriše. Sam bih rado pojel to. Mjau. Ja želim da napravim slatki hamburger. Na roze lepinju ću staviti žele bombone. A pljeskavicu ću napraviti od sladoleda. Mislim da je to cool ideja. O, da, baš slatko. Dodat ću kisele trake. I naravno slatki sirup. Stavljam drugu lepinju i to je to. Moj hamburger je spreman. Mislim da će Lindsay biti oduševljena. Oduševljena? Čemu tu da bude oduševljena? To slabo liči na hamburger. Hoćete prestati da se smijete? Sad ću te naučiti pameti. Šta? Nemoj. Pa to je brašno. Samo probaj. Ne razumem. Mislim da je to zabavno. Uhvatio sam. Da, ja brzo reagujem. Gospodine Mačak, kako vam se sviđa ovo? Mjau, kako mokro. Da, tako je. Dobro, dosta više igre, vreme za kuvanje. Počet ću sa lepinjama. Za njih moram umestiti testo. Savršeno. Ali to nije sve. Ne smijem zaboraviti na povrće koje treba iseći na tanke kolutove. I naravno mi treba mlevene meso. Ukusna pljeskavica je najvažniji deo hamburgera. Također, veoma važan je i sos. Moram ga napraviti. Mislim da je pljeskavica savršena. Ostaje mi samo da napravim lepinje i sastavim svoj hamburger. Takav hamburger će sigurno svakog oduševiti. On nije samo veliki, nego i neverovatno sočan i ukusan. Samo pogledajte kakva lepota. Svaka mi čast. O da, ja sam genije. Mjau, to je sigurno. Čak sam i ja postao gladan. Lindsay, probaj. Oho, svi hamburgeri izgledaju veoma ukusno. Sa jednim izuzetkom. Gospodine Mačak, šta si napravio? Zašto tvoj hamburger tako smrdi? Znaš, čak ni neću da ga probam. Bije? O, bolje da probam ovaj slatki roze hamburger koji mi je pripremila Chloe. Wow! Ovo je veoma cool. Super! Preostaje da probam ogroman hamburger od šefa Ethana. To nije običan hamburger, to je cijela torta. O da, ovo je najbolji hamburger u mom životu. To je pobednik, čestitam. Da, znao sam da ću pobediti. Ipak sam ja šef, a vi niste. Prestani da se hvališ. Dođi ovamo. O, ne. Ovo, što se dešava? O, jadni šef. Probudio je zvijera u našu mačku. Mjau, nisam završila. Opet sam gladna. Spremite mi jaje na oko. O, to je lako. Mjau, pogledajte kakav kalup imam. Napravit ću ogromne žute oči od žumanaca. Mislim da je ispalo zabavno. To zaista liči na mene. Ostaje samo dodati par detalja od mesa. Da, tako je. Stavljam na tanjir. I dodajem malo kobasice. O, ovo je pravo remektelo. Mjau. Završio sam.
Kakav ukusan jogurt? Dobro, dosta. Od ostalog jogurta ću napraviti desert. Znam da je Lindsay htjela jaje, ali moj desert će biti baš u obliku jaja. Jogurt, to je belance, a žumance će biti od slatkih breskva. Moram da probam. Baš ukusno. Dakle, stavljam breskve u jogurt. I gotovo. Završila sam. Ovo baš liči na pravu kajganu. Tako je, samo liči. Ali ja ću napraviti pravu kajganu sa povrćem. Za početak ću narendati šargarepu direktno na jaje. Zatim ovu smesu moram sipati na pleh i ispeći. Ovo je osnova za kajganu. Tako je. Sad je treba uviti u rolnu. Divno. A ovu rolnu ću posuti sirom. Što više sira, bolje. I gotovo. Kako vam se sviđa? Mislim da izgleda prelepo, zar ne? Wow, slažem se. To je divno. Šta? A, gde je moj jogurt? Mislim da znam koga je pojeo. Tragovi su te izdali, mačak. Zar te nije sramota? A ne viči, mjau. A to uopšte nisam bio ja. Požurite, gladna sam. Naravno, prijatno, draga. O, konačno. Tu je nešto neobično. Ovdje je nešto slatko. A ovo? O, šta je ovo? Chloe, šta si napravila? Zašto su ovdje samo žumanca? Okej, probat ću to. A, pa to su breskve. Pa nije nešto da vam kažem. Wow, šefova rolna izgleda mnogo bolje. Stavio je mnogo sira koji ja obožavam. Baš ukusno. Dakle, ostaje probati jelo mačka. To najviše liči na klasični doručak. Oho! Koliko je ovo ukusno! A gospodine mačak, čestitam, pobedio si! O ne, kako sam mogao da izgubim mačku? Jer sam ja najbolji, mjau. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nikol ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. O, već mi je poraslo drvo. O, to je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. A bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. A lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super! Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super! O, šta se sa mnom dešava? Ostala sam roze. Kako super! Želim još. A koju boju izabrati? Tačno! Da, probat ću plave bombone. Ukusno! Yes! A pa šta? Da, uspelo je! Sad imam plavo odelo. Super! Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super! Wow, Monika, tako si lepa.
I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da sve sama. Da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klov? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. Nikol je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. Tako je oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspjela sam. Ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? Ne! Torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti? Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, štema peškir. Dakle, ostale samo Nikol. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, što si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! Ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nikol početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. Kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? Ne. U stvari znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam, napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. Da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja.
Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nicole. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nicole, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nicole, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nicole počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nicole. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nicole. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. Ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. Ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću je vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. Ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. Ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Ribica mi je u ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Kako mala porcija hubabube. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? Šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. I balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa dobro, pustit ću te. Hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. Da, to je prelepo.
Kako hladno! Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. Brrr, u pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem. Ups, da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Kakav miris. Ješće nudle štapićima, kao što i treba. Šta? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljena je od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moja kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke. To je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela. Tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro.
Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme je da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. O, došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze. Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teška ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reči. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. Ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da. Kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Moja lutica! Što? Evo mene. Jel tako? Sad ću te ja. Da vidimo ko će biti bolji. Ajde. Ti sedi ovde. A ja ću tebi napraviti lep krov. Koristit ću ovu crvenu tkaninu. O da. Pa dobro, ja imam nešto. Ja ću napraviti krov od novina. Ovako. Jel ti jasno? Nemoj da mi zavidiš. Da vidimo šta još imam ovde. A ne, to mi ne treba. Ovo isto. Hej, pazi malo. Šta to radiš? Eto ti. Šta radiš? Baš si bezobrazna. Okej, nastavit ću. Što? Cveće? Cveće mi ne treba, ali treba će mi ovo pakovanje. Da. Sad ću napraviti nešto mnogo lepo. Napravit ću pod i zidove. O, da,
Ova boja je prelepa. Gotovo. A dalje? O, to mi treba. Sad ću ukrasiti zidove uz pomoć toga. Još malo. Gotovo. Sviđa mi se, ali nešto nedostaje. A, tačno. Nacrtat ću nešto. Ovako. Još malo. O, da, ispalo mnogo lepo. Pogledajte. Dobila sam pločice. A sad ću napraviti kauč. To nije teško. Treba mi samo sunđer i lepak. Spojit ću sve zajedno i to je to. Pogledajte, zar to nije preslatko? Britney, šta misliš? Je li? Okej, nastavljam. Pogledajte kakvu kutiju sam napravila. Od toga ću napraviti orman. Da. Jako mi se sviđa. Ostalo je dodati malo detalja. Aha, ispalo je super. Gotovo. Sada treba napraviti tepih. O, divno, ali to nije sve. Napravit ću još nešto. Dakle, treba mi šarene slamčice, poklopac i lepak. Sipat ću lepak na poklopac i zalepiti slamčice. Šta mislite, šta je to? Tako je, stočić. Baš je lep, ali ni to ni sve. Ostalo je nacrtati portret moje lutke. Kako sam lepa. Da, to je istina. Gotovo. Ovo baš liči na moju lutku, jel da? Stavit ću to u ram i okačiti na zid. Dodat ću malo dekora i moja soba je spremna. Ovdje je baš udobno. Sviđa mi se. Svaka mi čast. Ne, to je užasno. Ti nemaš pojma. Dobro, treba mi pomoć. Ćao. Eto, vidi, moramo da napravimo sobu. O, da, super. Možeš da ideš, maš. Dakle, da vidimo šta je unutra. Wow. Da, treba mi ova boja, zlatna. Baš je lepa. Dakle, prvo ću nacrtati srce. O, da. Divno. Gotovo. Jako mi se sviđa, ali nešto nedostaje. Pomoćnice. Eto, treba mi još nešto. Čekaj, uzmi ovo. Pa, koliko još da čekam? Možeš li da požuriš? Dobro, odlazi sad. Treba razmisliti. Smislila sam. Slikaću, a zatim smanjiti. Da, to je baš ono što mi treba. Otvaram. Šta je tamo? O, kamin, super. Stavit ću ga ovdje i dodati malo dekora. Sveće, cveće, tepih, fotelju i stočić. I naravno zvono. A ja ću se slikati. Cool. O, baš si lepa. Hajde da vidimo šta je spalo. O, kako lepa slika. Treba je staviti u ram i okačiti na zid. To će biti super. Yes. Tako je. O, da, divno. Baš mi se sviđa naša soba. Zadovoljna sam, a ti? Da, nije loše, ali hoću da jedem. Hvala. Dakle, treba srediti drugi sprat. Šta da napravim ovdje? A, šta kažeš? O, da, to je odlična ideja. Halo, treba mi pomoć. Ćao, hoću da mi bude ovdje udobno i lepo. Hoćete moći? Da, naravno, razumeo sam vas. Sad ću sve napraviti. Dakle, prvo treba staviti tepih. Tako je. A sad ću zalepiti tapete. O, zlatne tapete su prelepe. Zatim ćemo staviti lep lavabo. Tako je. I obavezno ogledalo.
Ovdje će biti police. Da, tako je. Malo dekora. I zlatna WC šolja. Okačit ću luštare. Stavit ću kadu i gotovo. Super. Trenutak. Yes! Imam malo para. Mislim malo više. Dakle, sad ću napuniti kadu parama. O, da. To je baš u mom stilu. Super. Odlično. Ovo ću uzeti sebi. Thank you very much. Doviđenja. Ćao, čao. Dakle, sad će ovo biti tvoje kupatilo. Hajde, uđi u kadu. Stavit ću ti zlatnu masku. Uživaj, tako si lepa. I sebi ću staviti masku. Odlično. Što? Šta ja da smislim? Imam ideju. 1, 2, 3. Da, uzet ću ovu boju. A sad mi treba lepa. Namazat ću ga na papir. I zalepiti na zidove. Wow, super! A sad ću ukrasiti naš zid. Da, tako je. Odlično ispada. Baš sam zadovoljna. Soba je spala tako šarena. Super! Ali, to još nije sve. Dakle, treba mi vuna. Rasporedit ću po podu. Tu će biti tako mekano. Nastavit ću da radim. Napravit ću WC šolju i kadu. Tako je, još malo. Skoro sam završila. Ispalo je super. Ali to još nije sve. Stavit ću ovdje WC šolju. Lavabo će biti ovdje. A ogledalo će biti tu. Cool. Ogladnila sam. Treba pojesti nešto. Čekajte. Smislila sam nešto. Da, to je super ideja. Namazat ću sve lepkom. A sad ću uzeti ove slamčice. Eto, pogledajte šta imam. Ispala je divna tuš kabina. Imam još jednu ideju. Napravit ću još jednu detalj za moju tuš kabinu. Ovako, pogledajte. Sad će moja lutka moći da se tušira. Skoro sam završila. Dodat ću malo ukrasa. Gotovo. Ali nedostaje još nešto. Uzet ću ovaj papirić, preseći ovdje i to će biti zavesa za tuš. Skupit ću sve na žicu i okačiti. O da, sad je moja tuš kabina potpuno spremna. Mnogo je slatka, jel da? Patkice ću staviti tu. Preslatko. Ne tako. Sad ću ti napraviti kupaći kostim. Biće mnogo lepo i zanimljivo. Sad čekaj malo. I seći ću balon. Malo ovdje. I tu. Hajde da vidimo šta je spalo. Probaj, draga. Wow, kako si prelepa ovom kupačem. Mnogo ti dobro stoji. A vreme je da se istuširaš. Hajde, ulazi. Uključit ću ti vodu. Hajde. Jel ti prija? Sjajno, vidim kako uživaš. Šta? Imam još jednu ideju. Treba mi moj sanduk. Da vidimo šta je unutra. O, zlato. Da, to je baš ono što mi treba. Hoću da napravim zlatne zavese. O, da, kakva lepota. Wow, izgleda baš moderno. Super. A sad ću uzeti torbicu. Unutra također ima zlata. Napravit ću svoju sobu još skupljom. Imat ću zlatni pod novčića.
Treba razmisliti. O, da. Halo? Treba mi još nešto. Čekam. O, da, to je za mene. Hvala puno. Ćao, čao. Jedva čekam da vidim šta je unutra. Da. To je krevet. Super, baš to sam i htjela. Stavit ću stočić. Aha, malo detalja. Pogledajte kako divno je spalo. Ova soba je baš u mom stilu. Sad je ovo tvoja spavača soba. Uživaj, draga. Treba mi pomoć, brzo. Tu sam. Šta ćemo da radimo, jeli? Ne stani. Pomoć treba ne meni, nego njoj. Važi, to nije problem. Jel vam se to sviđa? Ne? A možda ovo? Nije nešto. Dobro, a možda ovo? O, da! To je baš ono što mi treba. Hvala puno. Preslači se. Kako vam se čini? O, sjajno. Dakle, sad ću da vam platim. Uzet ću sve, nije problem. Ćao, čao. Dobro, doviđenja. O, kruna, da. Odlično će izgledati ovdje. I naravno, crveni tepih. Nikako bez njega. Wow, ti si prava kraljica. Sad ću te slikati za uspomenu. Pa nema veze. I ja ću moći da napravim nešto veoma lepo. Nisam uzalud išla u umetničku školu. Aha, tako je. Naneću boje i još ćemo vidjeti ko će biti bolji. Samo pogledaj to, jel ti se sviđa? Ne? Dobro, onda ćemo da bacimo to. Šta je to? Pa to će odlično odgovarati za moju sobu. Sad ću nešto izabrati. Ovdje ima toliko lepih slika. Da, ove palme će odlično ukrasiti našu sobu. Zalepit ću ih ovdje. Super! Savršeno! Smislila sam još nešto. Ovdje nedostaje plaže. Sad ću popraviti to. Treba malo prošetati. Aha, skupit ću pjeska. Aha, malo više. Tako je, mogu da se vraćam. Gotovo. Dakle, sipat ću pjesak na pod. Mislim da će to biti dovoljno. Eto, sad imamo sopstvenu plažu. Od ovih štapića ću napraviti malu ljuljašku. Aha, zalepit ću sve zajedno. A sada spojiti ovako i pogledajte, ispala je divna ljuljaška. Prehladila sam se. Čekajte. Od ove maramice će ispasti odlična viseća mreža. Da, samo nekoliko trenutaka i ona je gotova. Ostalo je samo da je okačimo. Lepota. Jel ti se sviđa? Ne? Dobro, sad ću se popraviti. Imam jednu ideju, ali za to ću morati da se rastanem sa čarapom. Sad ću iseći na raznobojne komade. Gotovo! A sad mi trebaju makaze i seći ću svaki komad na trake. Tako je. A zatim ću povezati sve zajedno. Eto, ovako. Pogledajte kako lepo je ispalo. Ova predivna suknja za plažu je za tebe. Možeš da uživaš. Ti ćeš biti najlepša na plaži. Imam ideju. A ovo je da ti ne bude dosadno. Neka to bude tvoj ljubimac. Pogledaj kako je sladak. Sviđaš mu se? Jao, malo da zaboravim. Treba da okačim srce. Tako će biti lepše. Ovo je jednostavno nevjerovatno. Moja kuća je divna. A moja je još bolja. Mi smo super. Baci kocku. Šta? Dobro, izvoli. Super.